Oni treba to kad teraju tamo dalje da... Pa nema, evo to koliko godine i ništa. A kad je ovo? Kad bi još radili ovo? Ko zna koliko godine. Pitaću. Ako ti nije problem čisto, pa ja ću da odem da pitam bar koga treba ovo. Ja znam koga, pitaću.